U četvrtak 26. novembra u centru Svriga predstavnici asocijacije Tuga i Šapca vršiće će besplatno testiranje na HIV virus za sve zainteresovane. Asocijacija Duga i Šapca ulašćena je od strane Ministarstva zdravlja za testiranje stanovništva na virus IDE. Testiranje će se vršiti u vremenu od 12 do 14 sati, a organizatori testiranja pozivaju sve zainteresovane da dođu i obave pregled zarad svoje lične sigurnosti i sigurnosti najbližih. Testiranje se organizovali Udruženje roditelja dece ometene u razvoju zajedno do svetlosti i Udruženje žena Etnoforum iz Svrljiga kao doprinos obeležavanju dana borbe protiv side 1. decembra.